7 sati udara. Beograd se i otvara. I otvara ga Karađorđe, i u njega da dođe. I otvara ga Karađorđe, i u njega da dođe. Karađorđe na čelo, a za njim sve vojvode, a za njim sve vojvode, stupaju Beograde, a za njim sve vojvode, stupaju Beograde. Narušuje tata Pljesković, može? Vladimirić moj, može? Što će priloga? A? Šta će priloga? Keća, Pavlak i luk? A?